Okupljanje nema nikakav efekat, mislim, znači, ni na zapadu, ni bilo gde. Znaš, te masovne demonstracije više očigledno ništa ne mogu da promene. Evo, gledaš u Francuskoj pola miliona, dva miliona ljudi. To godinama traje već. Pa da, već godinama. Ništa se nije, i dalje Macron pobeđuje, ne menja se kurs. Pa imaš to odustajanje od demokratije, u stvari, u suštini, u zapadnoj Evropi. Znači, da u suštini više nema veze, šta misli narod, mislim, šta kažu ankete, znaš, mislim, to je sad već potpuno jasno da je u stvari dirigovana demokratija, znači da u stvari praktično su ti programirani lideri, takozvani, znaš, u svakoj normalnoj zemlji posle onih izbora u Americi koji su tako blatantno pokradeni, mislim da je to potpuno jasno, ali tako, pa su isto to čak ponovili i sad, kad su bili izbori za kongres, mislim, onda je potpuno jasno o čemu se radi, znaš. Tako da u suštini mogućnosti reagovanja naroda su male, mislim, znaš, onda. I sad Srbi očekuju, kaže, da nas Rusi odbrane, mislim, ne znaš što bi Rusi branili Kosovo, mislim, Kosovo je srpsko, mislim, nije rusko. Rusi nas brane iz svojih nekih geopolitičkih interesa i nekih svojih, da kažem, ove razloga. Ima tu i emotivnih, naravno, razloga i verskih i tako dalje, ali suštinski se ipak radi o tome da smo mi neko malo, čini mi se, poslednje uporište, Rusku u Evropi, mada ćemo videti kako će to izgledati kad se završi rat u Ukrajini, znaš, mislim, na kraju svakog rata imamo ove što su bili na jednoj strani pa pretrče na drugu stranu, tako. Vidjeli smo Milanović šta govori Plenković, imaju obe opcije. Tamo će biti sad izbori, a Milanović se priprema za izbore, znaš, jer ankete javnog mnjenja pokazuju da Hrvati naravno nisu ni za kakvo učešće u ratu, znaš, protiv Rusije, zato što pa niko ne voli da rizikuje da ga pogodi neka raketa, znaš. Meni je pre neki dan privukla pažnju da su najmasovnije demonstracije bile u Ramštajnu, stanovnika Ramštajna, traže da ode američka baza. A razlog je naravno što postoji šansa Rusi nekom taktičkom nuklearnom bojevom glavom sravne sa zemljom dok se komanduje ratom u Ukrajini. U slučaju nekog pogoršanja će ih trefi neka glava pa će ti stanovnici da izginu, znači gledaju u stvari svoj interes, mislim, znaš, baš i briga za Ukrajinu, za Nemačku, za Francusku, za te velike igre, znaš, ljudi gledaju svoju kožu, znaš, ali, tako da ćemo videti šta će biti. Ono što je izvesno jeste da neće Evropa izgledati ovako za godinu, dve, tri, znači to je sad potpuno jasno, mislim, svima, znaš, jer Ukrajina će izgubiti rat katastrofalno. Znači, to sad više nije pitanje da li će izgubiti rat, nego je pitanje kako će izgubiti rat. Znaš, evo, ovi sad ubeđuju Zelenskog da prihvati pregovore sa Rusima, da ustupi delove teritorija, a onda ćemo mi posle rata da vas naoružamo, da ponovo ustupi rat sa Rusima, ili tako. Znači, smejurija jedna, prosto rečeno. Znaš, Zapad u stvari traži častan izlaz iz tog rata. Nekako baš da ne izgube sve. Znaš, mislim, zato što ako bi pa ovaj režim u Kijevu, onda naravno neki proruski režim, onda je već veliko pitanje šta bi se dalje događalo, znaš, onda je više